pozdravljen na začetku današnje novinarske konference gospoda Milana Mandarića. Tukaj z vami smo danes torej gospod Milan Mandarić in gospa Petra Jereb, ki je njegova pravna zastopnica, odvetnica. 31. marca se je iztekel rok, ko naj bi bil posel med gospodom Mandarićem in gospodom Adamom Deliusom dokončan, sklenjen v celoti. Posel pri prodaji Olimpije, prevzem Olimpije, se pravi, bile so še nekateri pogoji bi mogli biti izpolnjeni do tega roka. Kaj je bilo in zakaj niso bili izpolnjeni, o tem vam bosta več povedala gospod Milan Mandarić pa gospa Petra Jereb, in jaz bi na začetku najprej prosil gospoda Mandarića, da vam uvodoma pove, kaj se dogajalo. Milan, hvala Petre. Dobro večer gospodo, hvala što ste se odazvali, a još najljepša vam hvala na druženju 6,5 godina moga veka u vašoj lepoj Sloveniji, tako da je došlo vreme malo da se ispričamo o završetku toga. Kao što je rekao Petar, sve trebalo da se završi, da se okonča, da novi vlasnici preuzmu klub i da održe svoje obaveze i prodavac Milan Mandarić da održi svoje obaveze i da klub postane u vlasništvu novih ljudi. Sve je napravljeno profesionalno na papiru i sve je urađeno kako treba. Što se moje strane tiče, ja bih želeo da neke stvari dovedem u transparentan pravac, tako da javnost i neki pojedinci kojima nije baš jasno, da ne moram da objašnjavam, da radije bi voleo vama da kažem, tako da vi možete da se izrazite na vaš način, vi onako vidite i kako čujete od mene, da bude to sve kako treba. Situacija je bila vrlo jednostavna. Ja nisam zahtevao nikakve velike novce, ja sam zahtevao jednu određenu svotu koja bi u najboljem slučaju pokrila dugove i možda ostalo nešto od tih dugova ostalo meni. Sve je napravljeno na ugovoru i na posebnom aneksu gde su trebali novci da se predaju za te dugove kod advokata, da su to moji novci, ali da se sa tim novcima plaćaju sve ono što je ostalo, tako da Olimpija bude čista, tako da ja izađem iz Olimpije onako kako sam izlazio iz svih klubova, čisto, jasno i glasno, da mogu uvek da se vratim nazad i u tu sredinu i u klub, tako da nemam nikakvih potencijalnih problema sa samim sobom, što mi je najvažnije. Nažalost, 31. je došao ili 30. Stvari se nisu odvijale kako treba, novci koji su trebali da budu plaćeni od notara za dugove nisu pokriveni dugovi, tražio sam i ja i moja advokatica nekoliko puta da nam pošalju kome je plaćeno, kome nije plaćeno, koliko je plaćeno u odnosu na ono što su oni tražili. Nismo od toga ništa dobili, čak šta više jedna svota koja je trebala da bude plaćena toga dana isto, to je što je trebalo da ostane, to je bilo koliko €1.000.000, ona je trebala da je bude isplaćena. Oni su naveli da je tu došlo do nekih novih dugova, nekih za koje ja nisam odgovoran i koje nemaju veze sa mnom, sa mojom odgovornošću. Tako da bi voleo to da vam kažem, to je s moje strane tako. Ti dugovi neki koji su oni izmislili da ne bi platili, to sve što se očekuje od njih, što je potpisano sa njihove strane su, primer jedan, to je trener Sava Milošević, primer jedan, to je, mislim samo da navedem primer koji je sve bilo dogovoreno da oni su želeli da dovedu svoga trenera i oni su ga doveli. On je bio navodno u ovom hotelu
i oni su tražili da otpuste Savu Miloševića da bi doveli Skendera nazad. Istog Skendera kojeg sam ja imao i otpustio ga 10 meseci ranije. Oni, nažalost, nisu imali potpuno to legalno pravo, kako se zove to, od države. Za potpis, ali su sve potvrdili da su oni vlasnici po tim i tim uslovima, da je sve u redu. Tako, ja sam tih dana otišao u Ameriku, imao sam problema nekih familijarni, pa sam morao da idem u Ameriku i oni su kontaktirali mene preko advokata i preko njihovih ljudi koji su zaposleni u Olimpiji, da ja njima pošaljem dozvolu da oni mogu da oni razgovaraju sa Savom Miloševićem da ga oni otpuste. Ja sam upitao moga advokata koji je radio ono vreme drugoga, ne gospođu Jereb, nego drugog advokata, kaže da to nema problema nikakvoga, da je to njihova obaveza. I sad su oni napravili da je to moja obaveza da se plati njemu, on je tužio klub, što je bilo isto malo, iskreno rečeno, glupo. Kao predsjednik nikada nećete dozvoliti igraču da ide vas tuži, ni nikome. Sednite sa njim preko puta kao čovjek sa čovjekom, popričate, kažete da naše misije nisu iste, da ne možemo zajedno, da želimo da se dogovorimo šta smo ti dužni, znam da imaš ugovor, ajde da se dogovorimo, da odemo, da se rastanemo kao ljudi. Ja sam otpustio dosta trenera, to vi znate, neki ste me od vas kritikovali, što uvek prihvatam kritiku koja je konstruktivna i neka je bila konstruktivna, neka nije, jer većinu trenera sam otpustio zato što nisu prihvatili moju misiju. A otpustio sam jednog čovjeka što mi je žao, to je bio Igor Bišćan, koji je primjer jedan osvojio i kup i prvenstvo, ali sam seo sa njim i razgovarao: Igore, ti si trener, ti si čovjek, svaka ti čast, ali nećeš da pratiš misiju kluba, a misija kluba da se stvaraju mladi igrači, da se pojača mlada škola, da bude vrhunska, omladinci specijalno i kadeti, da Olimpija počne da stvara kapital, da jednog dana će Milan Mandarić da ode, da Olimpija ima s čime da mogu ti mladi igrači da ulaze unutra, da zamenjuju ove starije i tako. I on je vrlo kulturan dečko i danas smo prijatelji i bit ćemo verovatno uvek. Kaže: predsjedniče, sasvim vas razumem, ja imam taj problem, moj problem je ja jurim rezultate, tako da mi trebaju iskusni igrači, a ja nemam živce da gledam mlade igrače, da prave greške, da ispravljam njihove greške i da ih stvaramo. I ako vi tako hoćete, ja se slažem, ja ću da odem i idem, ništa mi ne treba, nemojte da se brinete, i pruži mi ruku i ode čovjek. I nikad nismo imali problema, samo jednu stvar, kad sam dobio koronu, od prvih poziva sam dobio od Igora Bišćana da mi zaželi da što pre ozdravim i da budem jak, da izdržim to i tako, to su takvi, ali to se mora s ljudima popričati. Oni nisu sa Savom popričali, oni su ga samo zvali i rekli mu: slušaj, nemoj više da dolaziš na trening, jer imamo našeg trenera kojega smo mi doveli. Hvala predsjedniče, ja mislim da je ovo za uvod dovoljno, samo da rezimiramo ono pred nam besedo Petri. Skratka, gre za to, da smo namesto denarja, ki bi ga mogli izplačati novi lastniki Olimpije, predsedniku Mandariću, smo dobili neke dolgove, terjatve, ki v bistvu, za katere nismo vedeli, ki so nastali tudi nekatere velik del v času, ko predsednik ni več bil lastnik kluba. Se pravi, tudi primer, ki ga je navedel predsednik Mandarić, ki se nanaša na trenerja Savo Miloševića, je nastal potem, ko je bil podpisana pogodba o prevzemu kluba. Se pravi, to je nonsens. Evo, jaz bi prosil malo več o tem, še kakšno podrobnost bo povedala Petra, potem boste pa še kakšno vprašanje lahko postavili enem ali drugem. Hvala, lep pozdrav vsem.
Ja, hvala, lep pozdrav vsem. Jaz bi na besede gospodina Mandariča dodala še, da prenos kluba se ni izvršil oziroma zaključil skladno s pogodbo. Kot je že gospod Mandarič povedal, 31. marca je bil rok za plačilo zadnjega dela kupnine s strani kupca, torej s strani podjetja Revizore. Zato bo gospod Mandarič primoran v sodni postopek za izterjavo navedenega zadnjega obroka kupnine. Poleg tega bo gospod Mandarič zahteval tudi, da se izpolni pogodba v delu, da so poplačani vsi upniki. Cilj namreč prenosa je bil, da se, in tudi glavni pogoj gospoda Mandariča je bil, da se poplačajo vsi upniki na dan 29.9.2021, to je datum, pogodbeno dogovorjen datum prenosa, in vsa denarna sredstva za te upnike je zagotovil gospod Mandarič. Kot nam je znano, si bilo poplačanih približno polovica upnikov, za polovico pa upnikov še do danes niso poplačali, zato bo eden od zahtevkov na sodišču tudi, da FC Olimpija poplača z denarjem, ki ga je zagotovil gospod Mandarič, upnike, ker je želja in cilj bil in še danes je, da gre iz kluba v miru in da ne pusti nobenega dolga za sabo. Povedala bi, da se je že v zadnjem mesecu nekako pokazalo, oziroma se je pokazal dvom v to, ali bo zadnji milijon plačan ali ne, ko so iz Olimpije oziroma iz podjetja Revizore prišli do gospoda Mandariča s prošnjo, da bi se sprostil denar pri notarju, ki je bil deponiran za sodni spor v zadevi Gajić. Gospod Mandarič je bil pripravljen ta denar sprostiti, saj očitno svojega denarja takrat niso imeli, no to meni ni znano, ampak oni so prosili, da bi se ta denar sprostil, da bi lahko se ta sodni spor poplačal zaradi licence. Gospod Mandarič je bil pripravljen sprostiti ta denar predčasno s strani notarja, vendar je zahteval, da se za ta znesek, ki bi se sprostil, dobil neko zagotovilo, neko dodatno zagotovilo, da bo ta milijon res plačan. Oni so rekli, da tega zagotovila ne morejo dati, no, tako da je bilo že tukaj se je v bistvu kazalo na to, da verjetno milijon ne bo poplačan. Tako, hvala. Toliko za začetek. Jaz bi samo še to povedal, da to, kar je Petra poudarila, da v bistvu, da se bo verjetno te zadeve mogli reševati po sodni poti, da to v ničemer ne obremenjuje nogometni klub Olimpija. Namreč obstaja pogodbeno razmerje med kupcem in prodajalcem, ki bremeni izključno gospoda Milana Mandariča in gospoda Adama Deljusa. Se pravi, vse, kar bo iz tega nastalo, je tako. Gospod Deljus je dal osebno poroštvo za to pogodbo. Da. Fakat svega ovoga je da sam ja uzeo Olimpiju sa velikom željom i sa velikim entuzijazmom koji sam pokazao za 6,5 godina, od prve godine pa do zadnjega dana doveo je na prvo mesto. To je koštalo naravno mnogo energije, mnogo, kako da vam kažem, entuzijazma i želje, a i mnogo novaca. Potrošeno je mnogo novaca, jer kad se kupuje klub, najjeftinije ono koliko košta klub, a troškovi su kasnije održavanje kluba i dugovi i takve stvari. U mom primjeru vi dobro znate da je potrošeno oko 40 miliona, od čega je 15 smo prodali, bili jako uspešan klub u prodaji igrača, a 25 miliona je otišlo iz moga familijarnog fonda koje sam ja potrošio i oprostio, tako da taj dug ne postoji. A ovaj drugi 5 miliona koje smo metnuli, ja sam rekao ću 5 miliona, ali ti 5 miliona da bude to kod notara, da neću centa jednog da uzem od toga, ko što je rekla gospođa advokatica,
dok se ne isplate svi dugovi, ne samo ovaj kome se duguje 100.000 ili 500.000, ne. Važniji su oni kojima se duguje 2-3.000, njima je isto važno kao i ovima da bude to sve plaćeno. A ne da ljudi mene sretnu u Beogradu, kaže predsjedniče, još nismo dobili novce. To je mene, iskreno da vam kažem, takve stvari su mene naterali da dođem, kažem ja, Petru, daj da nađemo se s našim novinarima, da im kažemo, da obavestimo javnost, da nije do mene da se dugovi ostavljaju, da se stvari ne rade uredno kako treba. Ja neću da kažem da krivim ljude koji uzimaju klub, da oni ne žele to da plate i da neće da plate, ali nije higijenski, poslovno, nije uredno, tako da moramo to da ispravimo tu stvar. Ja želim Olimpiji najbolje, jer bi mi bilo jako teško da nije tako, da ono što sam ja napravio, da jednog dana ne postoji, tako da se nadam da će oni to sve da odrade kako treba, ali do sada nije urađeno i zato smo vas zvali da vam objasnimo lično od mene kakva je situacija. Hvala lepa, evo, zdaj pa, če imate kakšno vprašanje, lepo prosim. Jože. Če se prav razumem, rekla ste, da je polovico plačanih teh terjatov, mislim dolgov. Tu pomeni od 5 milijonov 2,5 milijona je plačanih, 2,5 milijona so pa še dolžni. Ne. Zneske ne smem razkriti, ampak ker je to stvar pogodbe med strankami, lahko pa povem, da je bilo stanje dolgov ugotovljeno na datum 29.9.2021 in da je denar za te dolgove zagotovil gospod Mandarić od dela kupnine. Ampak ti si predvsem mislila na polovico upnikov, da je bila poplačana. Polovico upnikov približno. Ne pa ne glede na višino. Ne višino, mislim polovico število upnikov. Tako. 2021, ne 20. Tako. Še nekdo je imel upnikov? Kakšna je komunikacija zdaj z novim lastnikom? Kakva je komunikacija sa novim lastnikom? Evo, mogoče Petra pa še predsednik. Ja sam izašao iz puno klubova i sa Izetom Rastaderom sam se dogovorio za 2 dana. Rekao je 4 miliona i tvoj je klub i neću da razgovaram. I završeno je bilo i to je to. S drugim klubovima gde sam bio u svim zemljama sa malo jačim ovim ligama nego što je Slovenačka liga, nego što je Ljubljana, Olimpija, nikad nisam imao problema. Sve je bilo dogovoreno, dali smo advokatima informaciju, advokatima je trebalo 5 ili 10 dana da metnu to sve na papir. Kad je metnu na papir, potpisali smo i sve je bilo završeno. I dan danas sam dobro došao u svaki taj klub. Od svakog klubu sam bio zahtevan da ostanem bar godinu dana počasni predsjednik. Naravno nisam pristao, ali sam znao već da idem u sljedeći klub posle toga, da ne bi bilo fair. Tako da, ali ovo što se dešava, mislim, u ovoj situaciji pitali ste kakav je odnos. Kakva je komunikacija? Kakva je komunikacija? Nema komunikacije. Ja sam na 3. spratu dole u kancelariji, a oni su gore na 4. Primjer jedan da vam kažem. Juče je stiglo neko pismo, tu je moja sekretarica, ne znam da li je tu još, stiglo je pismo, ispričaj šta je bilo. Se pravi, iz 4. nadstropja nesejo v pošto priporočeno pismo, da ga pol poštar pa nese nama in ker zjutraj ni bilo pisanja v 8 nikogar, dobiva listek in gremo mi da potem spet na pošto, da prevzameva dokument, ki ga je iz enega štuka višji nekdo poslal. Mislim, potrkali bi pa bi rekli, tle imaš podpiš, da si prejela, nikoli nismo to porekli, tako da Jeste, to je žalosno iz puno razloga. Pre svega, ja bih voleo da imam komunikacije, da im pomognem. Imam iskustva u svakom slučaju više nego oni.
imam 35 godina, ne znam koliko klubova sam vodio i od stečaja pa do Premier lige pa do pobjednika kupova i Francuske i Engleske i svega toga. A oni su se okupili, mislim, od njih sviju, ne znam da li ima 3 dana, imaju iskustva u vođenju klubova, od svi zajedno kad se skupe. Tako da ne bi bilo loše za njih da imamo komunikacije, bar jednom nedeljno, da ispričamo ovo ide, ovo ne ide, šta ja mislim o tome, da im pomogne malo. Ja bih želeo da im pomognem, ali evo ovo je tipičan slučaj da jedno pismo stiže na mene, da ga oni neće dole na 3. sprat da ga donesu dole meni, nego ga nose na poštu, da bi mene pošta zvala da ga dignem. Mislim, ne želim se, ne ogovaram, neću da pričam loše, ali nije to što sam ja doživljavao. Jaz bi prosil še Petro, da pove, kako poteka ta uradna korespondenca. Ja, v zadnjih 2-3 mesecih poteka preko, v bistvu jaz komuniciram z njihovim pravnim zastopnikom. Kdo je pravni zastopnik? Ipsilo, mislim, da je uradni naziv. To je tuja firma, ne? Ne, to je slovenska pravna firma. Ipsilo, ja. A je primer Miloševića, ko smo zastopali, oni hoče da vi plačate za Miloševića, to je tako on zahtjeva? Oni hoće da vi plaćate, kako je on razumio za Miloševića, da. Da, i za Miloševića i još neke druge troškove koji ne postoje, razumete, koji, šta ja znam, pričam, kad je došao mali Zilić, da neki se pojavio agent, da su ga oni pronašli, onda sam ja zvao i borac i sve kako je bilo, kaže, nikakav agent, nikakav agent, bio klub tu klubu i gotovo, sve je bilo takve stvari, razumete. Izmislili su dugove da bi skinuli taj 1 milion, umjesto da su lepo rekli, predsjedniče, možda smo malo se preterali, prešli, nemamo mi taj 1 milion sada, imat ćemo ga za godinu dana, za 6 mjeseci, za 3 mjeseca, morate nas čekati, ali da sarađujemo dalje. To bi meni lakše bilo nego ovako da izmišljaju neke stvari koje ne postoje. To glede Zilića off the record, zato ker ne bomo zdaj šli v podrobnosti, zato ker obstaja tudi neka pogodba, ko bomo o tem... Primer jedan, to je, da. Kao i Milošević. Ampak to pomeni, če vi ne plačate Miloševića, Milošević mora plačati Olimpija in če Olimpija ne plača, bo dobila sankcijo od FIFA, ki je on tukaj dobil denar na FIFA, on je dobil pravnomočno na FIFA, da mora Olimpija mu izplačati. Kar pomeni, da ne dobi licenco, oziroma ne more streljati igralcev. Tako. Onda koliko ja razumem, dužni su mu još 1 milion. Ne znam, ne bi. Za predsjednika, se Petra bo povedala, kaj je bilo, kako je bilo. Po pogodbi bi mogli še notarju do 31.3. nakazati 1 milijon. A koliko vam je bilo teško sklicati ovu konferenciju, jer znam koliko volite Olimpiju? Koliko je vam bilo teško da ste se odlučili za ovu novinarsku konferenciju s obzirom da volite Olimpiju? Pa nije mi bilo lako, čutao sam celo vreme, kao što znate, nikad od mene niko nije čuo reč jedne, koliko ima tome već mjeseci da smo bili, da sam rekao nešto ni dobro ni loše, čutao sam i čekao sam da se stvari završe kako treba, pa ćemo onda da se ispričamo. Tako da mi smo pričali, ja nisam reč jedno rekao lošu i ni sada neću da kažem, ja mislim da, ja ne znam da li gospodin Adam Delius zna koga je zaposlio i šta se radi, to isto, to je pitanje, ne želim da ulazim u to, ali ja nikad nisam rekao jednu reč protiv njih, neću ni da kažem, samo sam morao danas da vas zovem, da vama kažem da mene ljudi pitaju da li odem u Beograd, da li odem u Kopar, da li odem u Portorož, pitaju me predsjedniče, pa dužan nam je klub, još toliko i toliko nismo dobili. Kaže, znaš šta, ja sam ostavio novce za dugove, trebali bi dobijete, zovite ih tamo i javite se njima. Tako. Gre za zasebno razmerje med gospodom Mandarićem in Adamom Deliusom, ampak to razmerje vsekakor vpliva močno tudi na položaj Olimpije, tudi na usodo
največjega nogometnega kluba. Zato je tudi pomembno, da to javnost v bistvu zna. Ali nije moj stil da ja pričam stalno i tako, ja ovo sad što sam rekao, to je to, pa ćemo vidjeti šta će biti dalje, da. Jože? A to pomeni, da, kot sem spet razbral, da ta denar, ki je bil nakazan, ki bi se deponiran kot za dolgove, ni Olimpija dolgov vse poplačala, oziroma je lahko za druge namene. To, kar je Petra povedala. To je to. Tako je. Aha, no to bi se povedal. 4 milijona. Ja, bolj Ne, podrobno. o zneskih ne morem govoriti. Ampak še 5 milijonov je potrebno. Miran, izvoli. Skepse su pratile ovu prodaju kluba odavno, ne, sa ovim ljudima. Kako danas razmišljate u luči toga? Dobro, nešto ste realizirali putem te prodaje, ali ne sve. Jel ste imali neki red flag kad ste radili taj posao? To je greška. Svaki cent koji je dobije od igrača išao je direktno u Olimpiju. Čak i zgradu koju sam u centru Ljubljane prodao, sve je otišlo u Olimpiju, ako hoćete da. Ovu prodaju vašu njima, to. Kako sad gledate na ovaj posao koji se... Na taj posao, znači... Kako gledam? Da. Pa u životu sam puno poslova napravio. Bili su neki bolji od ovoga. Kakšna bo zdaj vaša naslednja poteza zdaj v luči teh problemov, ko so nastali? Šta je sljedeći? Petra je že napovedala, kakšna bo naslednja poteza. Ja, glede na to, da ni možen noben dogovor, gospod Mandarić razmišlja, da bi začeli sodne postopke. Ima pa seveda tudi možnost, da bi odstopil od pogodbe pa dobil Olimpijo nazaj. Tudi to ima možnost. Što interesira, da se vratite u Olimpiju? Da vas zanima ta opcija da bi se ponovo vratili, da bi poništili taj ugovor i vratili se ponovo. Pa ja nisam otišao iz Olimpije. Ja imam Olimpiju i dan danas. Jako sam ponosan i srećan da imam žensku ekipu, ženski klub Olimpije, koja će biti prvak ove godine, koja će se boriti u Europi i napraviti veliki brend ženskoga fudbala u Sloveniji. Kad mogu u Real Madridu da gledaju 191.000 ženskog kluba, valjda će doći i ovdje. Ne znam da će doći 191.000, ali će doći dosta, sigurno. Janez. Tako da nisam otišao iz Olimpije sasvim. Izvoli, Janez. Može da pitam ovo, kad se jučer pisalo o Inter Zaprešiću? Ja. Jel znate šta se pisalo jučer o Inter Zaprešiću iz Hrvatske? Ovo što smo prije o Interu iz Zaprešića. Pa ne znam da vam kažem pravo, malo pre ste me pitali komunikacije. Nemam nikakve komunikacije sa njima i ne znam, i da vam iskreno kažem i da znam, ne bih želeo da se upuštam u ništa drugo, samo im želim najbolje što može da bude, ne njima, nego zbog Olimpije, iskreno rečeno, ali ipak sam dao svoga života 6,5 godina i svoga znanja i energije i svega toga. Tako šta rade oni u Zaprešiću ili kad bi bilo u Vojvodini, onda bi me interesovalo, jer to ipak moje mjesto gdje sam odrastao i tako, ali Zaprešić, ne znam, nisam bio tamo. Bilo bi mi čudno da neko kupuje kluba, da nije sredio jedan klub dobro, da ide dobro i da ide pod njihovom komandom i da je sve čisto i jasno. Ali nećemo to komentarisati, ili tako? Pa dobro, nećemo, ali moram da odgovorim na pitanje, sam me pita čovjek. To je to. Če nimate drugih vprašanj, se vam najlepše zahvaljujemo za obisk in se priporočamo za kakšno naslednjo priložnost. Hvala lepa. Hvala vam puno i sve najbolje.